Srba, mi smo večeras hteli da vam priuštimo jedan bit uživo svirke, ali smo sprečeni, Srba je doživao havariju, proći će to brzo, tako da ćemo ostati usrećeni uživo nastupa. Srba, Dragan Ivanović, evo, svako kaže po nešto što želi. Hvala vam. Kasnije ćete svaki moći da pitate tako ako poželite šta želite. Jurili su nas koji takvi banditi da nas bio, ali imaju lepih sreća, nešto lepo pozdravljeno sve. Čujemo se? Čujemo se? Skupi ovo mikrofon. Okej, hvala vam što ste došli, pogledat ćemo spot, nakon toga ćete čuti Alaksa. Ну что, все, я жду. Я жду, я жду.